Pirot je grad otvorenog srca i toplih ljudi koji uvek žele da pomognu. Ovoga puta učešćem u šetnji dobrote, prikupljamo sredstva u humanitarne svrhe. Dođite sa svojom porodicom na Kej da šetamo zajedno. Dođite da se družimo. Da počnemo da vežbamo. I veliki i mali. Proverimo svoje zdravlje. Prikupimo 1.000.000 dinara. Budi i ti jedan od nas. Za svaki pređeni kilometar u porodičnoj šetnji, Tiger Tires donira sredstva u humanitarne svrhe.